S obzirom na to da je danas velika slava Sveti Nikola, u ime redakcije i Fakulteta političkih nauka, svima koji slave želim srećnu slavu i verujem da još od sinoć u mnogim domovima gore kandila. Izrada kandila je, nažalost, jedan od zanata koji izumire. Međutim, naši reporteri su pronašli jednog čuvara tradicije baš u Beogradu i ajde da vidimo o čemu se radi. Kandila se u vreme cara Lazara palila za odbranu srpske vere od muslimanskih osvajača. U našoj istoriji ikona i kandila su bili jedino što je domaćin iznosio iz kuće u begu. Tradicija izrade kandila postoji i danas. Kandilo je specifičan proizvod, prema njemu se ne može svaki radnik koji radi na njemu obhoditi kao da radi nešto drugo. Znači, tu ipak mora da postoji i same vere i same želje da to bude kako treba. Svetlost kandila ljudima uliva nadu. Njihove molitve bit će uslišane. Sa ikonom i kandilom svaki pravoslavni dom postaje mali hram, gde svetlost kandila predstavlja ljubav, veru i nadu. U Evanđelju imamo veoma eksplicitno pozivanje na svetlost kao simbol samoga Gospoda. Dakle, Gospod kaže: ja sam svetlost svetu. U tom smislu svako svetlo simbolizuje prisustvo samoga Boga, jer je Bog ono što onaj koji daje svetlo, odnosno smisao postojanja svemu što postoji. U prologu Evanđelja po Jovanu se kaže da je život zapravo bio svetlo ljudima i da svetlo svetli u tami i tama je ne obuze. Tradiciju izrade kandila nije bilo lako očuvati. Doba komunizma je pretilo da ugasi ovu delatnost. U ono vreme svaki majstor mora da ima po nekog učenika. Ja sam imao dva učenika, dobri sa Dedinja, bili su dobri dečaci. Ali da svako jutro se njih, to me naučio majstor, moj stari majstor, Dragiša Jovanović, da se prekrstim kad dođem na posao. Ja sam to njima tako savjetovao. Čuvala je partijska organizacija i oni su mi oduzeli učenike. Skoro jedini proizvođači kandila u Srbiji traju već 55 godina, a uspeh pripisuju kvalitetu, tradiciji i crkvi. Crkva nikad nije bila u stečaju, nije bila nikad u likvidaciji, prema tome ja mislim da su dobru instituciju izabrao. I sin je nasledio, nadam se da će i unuk da nasledi i ostali dalje. Kandila su ukrašena kako bi dostojno obasjavala lik sveca. Da li ćete izabrati pozlaćeno ili posrebreno, stvar je ukusa, ali najvažnija je simbolika. Postoje različiti momenti, pre svega u bogosluženjima, kada naročito ulogu igra svetlo, a u našim domovima prosto kandilo se pali, ili kako se to kaže u narodu, prislužuje, kada god je nekakav dan koji se svojim karakterom posebno izdvaja od drugih dana, dakle, naročito, ne znam, na nedelju o porodičnoj slavi i tako dalje, mada postoje, naravno, hrišćani koji svakoga dana pred ikonama u svojim domovima pale kandila, naravno sa istom namerom da pokažu da ih i ta svetlost kandila podsjeti na veru koju veruju, a ta vera za centar ima zapravo uverenje da je u Hristovom vaskrsenju život, odnosno ljubav, pobedila smrt. Da čujemo kada naši sugrađani pale kandilo i kakvo značenje ono ima za njih. Naravno da imam kandilo kod kuće, apsolutno svake godine tradicije da se pali i kada su u pitanju praznici i takođe i kada su u pitanju slave. Palimo ga za slavu, za sve crkvene praznike. Palim ga kada su veliki praznici, za slavu obavezno, u oči slave i za dan slave. I kandilo imam od uvek, od kad znam za sebe. Dobar dan. Dobar dan. Pa ja bih hteo jedno kandilo da kupim, baš je divno, ja bih ovo kupio jedno za Svetog Nikolu, može? Lepo je vidjeti gotov proizvod nad ikonom, ali proces izrade kandila je dugačak i kompleksan. Volim tako da radim, volim da crtam, volim da tvar lepo crtam, uvijek sam idio kao dete, sam crtao, to je sve povezano sa alatima, znam da graviram dobro, bio i na Svetu Goru, bio po raznim manastirima, svuda sam bio u muzeje, svuda sam nalazio neke detalje koje sam ugrađivo u ono što sam radio.
Zanat izrade kandila se za sada neće ugasiti zahvaljujući porodici Pančić. Međutim, drugi zanati polako izumiru. Da li možemo da budemo sigurni da nam u budućnosti neće zatrebati voskari, kišobranđije, pozamanteri ili časovničari? Ovo je bila studentska emisija Javna odbrana. Ne zaboravite na naš e-mail i Facebook profil na koji nam možete slati sugestije, predloge i kritike. A naredne nedelje je poslednji put u 2010. godini i mi nastavljamo da javno branimo naš pogled na svet. Prijatno!